Pre početka videa zamolio bih vas da lajkujete video i da se subujete na kanal. Šta vi mislite o snovima? Da li mislite da su snovi povezani sa stvarnošću ili nemaju nikakvih kontakata sa ovim svetom? Ako ste mišljenja da nemaju povezanosti sa ovim svetom, dozvolite mi da vas razuverim. Ispričat ću vam svoju priču koja se desila pre malo manje od 30 godina. Moje ime je Tanja. Sada imam 45 godina, a kada se sve to odigralo imala sam jedva 17. Dolazim iz Beograda i znate i sami kako se tu živi. Jednostavno, brz život. Deca ranije sazrijevaju jer su uglavnom od malih nogu na ulici. Tako sam i ja odrasla. Većinu vremena sa svojim društvom, sa svojim drugaricama na ulici, u parkovima i tako dalje. Jednostavno, kao što sam rekla, odrastalo se brzo. Išla sam u treći razred gimnazije, kada sam se zabavljala sa jednim momkom. Bio je zaista dobar prema meni, pažljiv i brižan. On je bio 2 godine stariji od mene i mogu reći da smo se baš jako zaljubili. Uvek kada bismo se vidjeli, dobila bih neki poklon od njega. Naravno, ne sada nakiti ili nešto veliko, ali makar male znakove pažnje. To mi je bilo važnije od skupih minđuša, lančića ili narukvica. To je bila moja prva ljubav. I čak i sada, 30 godina nakon, ja se rado sećam trenutaka sa njim, kada sam bežala iz škole da ga vidim. Upadala sam u probleme do duše, ali me nije bilo briga. Često su mi zvali roditelje na sastanke u školi, jer sam često odlazila sa zadnjih časova pre vremena. Morala sam priznati zbog čega odlazim, inače bi moje pomislila da se drogiram ili da sam u nekoj sekti. Na sreću po mene, moji su odobrali našu vezu i rešili da ga upoznaju. On se dugo načekao. Govorio je da je još rano za upoznavanje sa roditeljima, ali ja sam ga nekako nagovorila. Jednog vikenda je došao kod mene i mojih na ručak, a moji su ga ispitivali kao da je na nekakvom saslušanju. Kao da je kriminalac, a oni nekakvi inspektori. Bila sam srećna sa njim i planirala sam kako ćemo provesti novu godinu zajedno. A kako se nova godina bližila, on je bivao sve čudniji i čudniji. Često je odbijao da se vidimo. A kada bi ga pitala ima li kakvih problema u našoj vezi, govorio je da nema i da se ne brine. Kako me voli i kako će me voleti čak i ako nismo zajedno. To sam iskreno mrzela kada bi mi pričao. Uvijek su me prolazili žmarci kada čujem to, iako nismo zajedno. Zamolila sam ga da to više ne priča i da budem iskrena, prestao je. Ta noć, novogodišnja noć, bila mi je najlepša u životu. A to novogodišnje jutro, najgore. Te noći bio je najnežniji, najromantičniji i najbolji. Po tome ga i pamtim. Ujutru kada sam se probudila, primetila sam da njega nema. Da sama ležim u krevetu. A na stočiću je stajala ceduljica sa porukom. Odlazim da živim u drugi grad. Nisam znao kako da ti ovo kažem, pa sam se postarao da to novogodišnje veče pamtiš dugo. Volim te. To veče sam ga vidjela posljednji put u životu, a od tada samo u svojim snovima i mislima. Bila sam skrhana, da kažem slomljena, i nisam izlazila iz sobe par nedelja. Jednostavno sam željela da nestanem. U školu nisam išla, a majka mi je jedva pravdala to. Nisam čak ni jela kao ranije. Više ništa nije imalo smisla. Ali shvatila sam da moram nastaviti dalje sa životom. Ne mogu stati tu i čekati. Iako sam nastavila dalje, osjećala sam se depresivno, a to je prouzrokovalo da imam noćne more i košmare. Često sam sanjala svakakve gluposti, ali ovaj san... Nalazila sam se na groblju i tu mi je prišao jedan prelepi momak koga nikada do tada nisam vidjela u životu. Bio je prelep, visok, crne kose kao ugalj i jako tamnih očiju, dok je u licu bio veoma beo. Uzeo me je za ruku i jasno sam mogla osjetiti hladnoću njegove kože
iako je to bio san. Vodio me je grobljem i šetali smo među spomenike sve dok nismo došli do jedne kućice u kojoj se jasno videlo svetlo. Uveo me je unutra i zatekli smo nekoliko muškaraca i nekoliko žena, također tako bledih poput njega. Nešto su pričali, ali ništa nisam razumela. Nakon izvesnog vremena me je izveo napolje i ispratio sa groblja. Pre nego što sam napustila zemljište gdje se završavalo groblje, uhvatio me je za ruku, a onda klečeći pitao da se udam za njega. Gledala sam ga, a potom odgovorila da ću razmisliti. Ujutru sam se probudila i imala sam čudan osjećaj jer sam se setila tog sna, ali mu nisam davala na značaj. Čudan san, pa šta sad? Ni prvi ni posljednji. Ali, da li je tako? Te večeri sanjala sam isti san, potpuno isti. Ni po čemu se nije razlikovao. Od početka do kraja. Upoznali smo se, šetali, popričali s onim ljudima, a onda me po izlazu sa groblja pitao to pitanje. Hoću li se udati za njega? Hoću li biti njegova mlada? Odmah nakon što se san završio, ja sam se probudila, sva u znoju. Srce mi je lupalo kao ludo. Više nisam ni spavala. Već sam jutro dočekala budna i vidno umorna, što su moji i primetili. Odmah sam im ispričala o tom snu, a oni su se vidno zabrinuli. Brzo smo sjeli u auto i uputili se u neko selo u blizini granice sa Rumunijom. Majka mi je iz tog kraja, te je, pretpostavljam, znala kome se trebamo obratiti za pomoć. Otišli smo kod neke starije žene, koja je nosila crnu suknju i crnu maramu, kao da je u žalosti, iako nije bila. Rekla mi je da ispričam sve čega se sećam, a ja sam joj ispričala ceo san. Svaki detalj sam zapamtila jer se onako nešto prosto ne zaboravlja. Poprskala me je nekakvom vodom, a onda mi rekla da ću taj san sanjati opet. I da je ovaj put zadnji put kada ću ga sanjati. Rekla mi je da ga moram odbiti jer, u suprotnom, ako pristanem da se udam za njega, ja se iz tog sna probuditi neću. Nije mi bilo baš jasno kako da ja kontrolišem šta ću reći u snu, a ona mi je samo rekla da će mi se sve samo pojasniti u tom trenutku. Rekla mi je kako je to mrtvi prosac. Neko ko je skoro umro i to neoženjen, te mu duša još uvijek nije napustila ovaj svijet i da svog životnog saputnika još uvijek traži, dok je još ovdje među živima. Sve mi je to bilo pomalo nerealno i ježila sam se dok sam je slušala. Ali sam shvatila da to ništa nije za igranje, da iako zvuči ludo, da je to sve istina. Roditelji su se zahvalili starici i ostavili joj kovertu sa novcem, koji je ona odbila da uzme. Krenuli smo kući, a kada smo stigli nazad u Beograd, već je bio mrak. Večerali smo i bilo je vrijeme za spavanje. Ležala sam u krevetu i nisam željela da zaspim. Plašila sam se da se više neće probuditi iz tog sna. Jednostavno, strah mi nije dozvoljavao da zaspim, ali me je umor od puta stigao. Kao što pretpostavljate, zaspala sam i sanjala po treću noć za redom taj isti san, od početka do kraja. Sve vrijeme sam se osjećala napeto i osjećala sam strah, ali nisam mogla da se kontrolišem. Samo sam u mislima bila svesna i razmišljala samo kako ću ga na kraju odbiti ako ne mogu da kontrolišem svoje telo, a željela sam da pobegnem. No, kao što je starica i rekla, kada je došao taj trenutak kada sam trebala odlučiti, kontrola nad mojim tijelom se vratila. Pitao je me treći put hoću li se udati za njega, a ja sam iz sve glasa povikala. Ne, ti si mrtav i ja ne mogu biti tvoja žena. Kako sam to izgovorila, probudila sam se iz sna i osjetila olakšanje. Nekako duboko u sebi sam znala da se više neće vraćati u moje snove. Okrenula sam se na stranu i spokojno zaspala. Ujutru su me za stolom sačekali moji, koji su bili vidno nervozni. Verovatno su se pribojavali da me više nikada ne vide. Kako sam prošla kroz vrata, oboje su od sreće sa suznim očima skočili sa stolica i potrčali ka meni. Rekli su mi da tu noć nisu oka sklopili. Kao što je starica rekla, to je bila poslednja noć da sam ga ja sanjala. Nakon toga mi se više nije pojavljivao u snove. Ni sama ne znam zašto je izabrao baš mene, a ni kako je dospio do mene.
Možda sam otvorila prolaz dušama u moj svijet, tako što smo drugarice i ja jedne noći prizivale duhove. Ja stvarno ne znam. A i ko će ga znati? Samo znam da se sa tim svijetom ne treba mešati.